Čekam te 5 minuta. Gle kaj imam. Daj, nema me snima. Gle kaj imam. Nema me snima. Rekao sam ti da sam kupio novu kameru, nisam vjerovao. Dar, koja je? Ide pogledaj kako izumira. Prebolesno. Cool. Čekaj, jel snimaš sad ili? Da. Daj, nema me snima, please, se bože. Nema me snima. Da, mu nešto radit, ne znam, snimit neko ima. Ajdemo do Mate. Možda. Nema me snima, ti što... Dobro. Evo. Pet likova u kafiću. Pa da. Mi nismo... Gledam kliku. Gle lik piše, tamo gdje ga snima. Ne, jel piše, kaj radi? Sam stoji. Namo dalje mi. Kaj radi samo? Pa nemam pojma. Da, ne vezi, aj, neće idemo mi, kaj? Nema me snima. Cijelo vrijeme mi je bilo onako ono, blurano onako, kad sam dolazio, nemam pojma kaj. Kaj je to? Fuck. Gledaj. Bravo. Gledaj lika. Au, Isuse Bože. Ček, to je li to ono opet? To je onaj lik koji piše. Kaj je? Kaj je? Dobro, da, i... Kaj lik? Kaj je rak? Nemam pojma, daj ga šutni, ja ne znaš. Daj ga šutni. Neću se. Mislim da je pijan ili nešto. Okej, mislim da idemo ovdje. Amo mi odavdje, amo. Fuck, Isuse Bože, ti mu vidio facu. Nema ga, snimim. Pa naravno da sam vidio u facu, vidiš. Nisam skužio, čekaj, kaj je bilo? Zato, nema šanse da idem snimiti tog lika, vidiš da nas je napalo, kaj je tebi ono? Ne, daj čovječe, onak možemo ga staviti na YouTube, Da, onak. To je samo stari deda, pijani. Ja idem, S nema crnom šanse. facom, onak, daj, ajmo ga snimiti se Božicu. Čiks. To oni se Bože. Kak je došao tu? Se Bože, daj, kaj, jel to oni se Bože? Snimaj ga, sad ga snimaj, sad nemoj pobjeći. Kaj radi se Bože? Kaj radi? Ne znam. Ej, jel si ti u redu, onak? Oprostite, jel vam treba pomoć? Koji vrag, onak? Idemo do Mati, ne, nema Da šanse. sam pijan. Ok, znači, Matija, studeni... Aha, Cool. otvoreno. Kak je pusto. Creepy. Koji kat? 5. kat. Yes.